1-2 akcije, TT Life, ja došli smo malo u Višedasi da vidimo šta se dešava, šta jedu braća Turci naši. Da vidimo kakva je situacija. Tako da, evo imamo neke čorbice, ovo, ono, neke salatice. A i tu ima i neki kolačići, zaboravit ću. Šljive se dorčale, što da radim. Ima neke pite ovde. With meat or cheese? Meat. Aha, meat. Ok, thank you. Malo sa mesta, malo sa sirom, ovo, ono, vamo je bazenčić, moj telefon. 2,5 € je baš korektan. Yeah.